kamenom domu sa mojom jedinstvenom neponovljivom Tanjom Leković, odnosno kuhinja zaposlene žene. Lepo si ti rekla, kad god imate neko zezanje i glupiranje, vi mene zovete. Ali, izvini, sad se kuckamo sa ovim kockama. Asesuarom. Asesuarom. Iz kamenog doba, da. Kako se osjećaš? Ti si, kao, mi smo kao u Kremenku i Kamenku, ti si Vilma. Vilma, a ti si Beti. A ja sam Beti. Ti si voljela taj crtani? Jesam, jako. Ja mnogo. Čak i film igra nije fenomenalan. Baš smo komentarisali u šminkirnici kako je odlično bila Elizabeth Taylor u ulozi tašte. Jao, jeste. Se sećaš? Sećam, kako to Sjajn. Danas deca ne gledaju ništa. Dakle, deca, verovatno na YouTube-u ima, pa pogledajte crtane filmove, a i film Kremenko i Kamenko, pa ćete vidjeti koliko je to bilo. E, najbolje mi je bio onaj njihovo ono vozilo, pa su nogama. Da, nogama. I onaj povik, jaba da Badu. Ima Nabadu, ja, divno. Eto, jeba Nabadu. Opa. Danas, naravno, prvo nam je bila ideja da spremamo nešto iz tog vremena. Prvo, ko zna šta se spremalo tada i da li se spremalo išli su samo u lov, što ulove to pojedu i plodove i ostale životinje. Ali smo mi ipak odlučili da spremimo nešto današnje. Nešto današnje. Ne samo scenografija bude iz kamenog doba. A dobro, dovoljno je zanimljivo da malo protresemo situaciju. Aj ti si mi nekako najinspirativnija kad treba da se igramo. Igramo, da. da. Pa jeste, zato što želiš. A ja volim kad su ljudi, iako su veliki, nekako i dalje deca. Upravo tako. A i zanimljivo je gledaocima, čini mi se. Mislim, kome god sam rekla da im na snimanje s kamenog doba, su rekli, jao, blago tebi. Eto vidiš, kako nam fali u stvari malo zabave. E, moja draga Vilma, šta nam onda ti sad spremaš? Pa ja ću spremiti ćufte. Znači, meso se jeli u kameno doba. Naravno, nije se spremalo uz pomoć seckalice i ostalog. Nije sigurno. Ali ovako, spremit ćemo znači, ćufte koje su punjene sirom, a sve to se peče u nečemu što ja zovem bećer sos. Zapravo, sos koji se napravi od paprike i paradajza. Samo što je u ovo doba malo hladnije, pa ja koristim paradajz sok. Aha. Zato što, mislim, lakše naći zapravo svežu papriku nego svež paradajz, kako valja. Da, yes. da valja, tako je. Tako da, ja ću da, znači prvo ćemo napraviti sos. Dobro. Uzmemo lepo u jednu čerpu, stavimo luk, nismo spremili varjaču. No, ti znaš već da to... Da. Ajmo što, dobro. Ovo nam naša rediteljka mnogo voli kada se muvamo tuda. Koji ćemo na malo maslinovog ulja da propržimo. Koliko si stavila luka? Stavila sam jednu glavicu luka. Dobro. Znači, dodam dva čajna belog luka. Ja sam ga već iseckala. Zapravo sam ga kroz onu presu protisla, ali može i da se sitno isecka, jer svakako ćemo posle taj sos samleti ovim ručnim blenderom. Dobro, da. Znači, iz kamenog doba, upravo. A bolje to nego da čekaju da kamenom to radi. Da, kremeni kameni, to ti je sve što su imali. Pa ti si se snađi, druže. I beli luk. I beli luk, 100% je bio beli da, luk. Da, sigurno. A i do duše, jesu, žene su spremale tako tada uz ognjište muškarci love. Pa tako je. Da. E, to znači, jedna... Ej, slučaj mi volim te ovdje. Danas se sve promenilo. Žene idu da love. Da. I žene idu da kuvaju. Jeste. Obrni, okreni. To nam je ostalo. To. Znači, sitno seckani luk smo propržili. Dobro. Dodajemo dve paprike koje smo, vidiš, ovako sitno iseckali. Dobro. Na neke kockice. Dve papričice. Jeste. I to malo ovako dinstamo. Dinstaj. Ja ću za to vrijeme da pokažem tvoj Instagram profil. Kuhinja zaposlene žene. Evo vidite ovdje. I tu onda možete da nađete raznorazne zanimljive recepte. Evo i nas dve. I tako napravite ako nemate ideje šta ćete za ručak, večeru i slično. Vidite skok na Tanjin Instagram i naći ćete mnjam. Pa još to. E, znači, malo smo izdinstali papriku. Dobro. I dodajemo otprilike 1,5 šolju paradajz soka. Jedna i pa šolja, pa da i soka. Velika ona čajna šolja. Da, ko ima domaći, neka stavi domaći, ko nema, neka kupi. E, vidi ovako, malo ćemo posoliti i pobiberiti. Posoliti i pobiberiti. Jeste, samo treba voditi računa, jer kada se, na primjer, svež paradajz melje i stavlja, onda treba više soli. Međutim, zavisi ako je kuvan paradajz, onda ima već soli sa ovom sebi. Tako da treba na kraju svakako probati. Tako. E, dodam, na primjer, origana. Bosiljka. Sve kao u kameno doba. Upravo. Sve sušeno, sve. I majčina dušica. Možda nisam redosledom isto rekla. E, i onda mi to tako poklopimo. Haljimo na česticu, na primjer. Česticu, dobro. To je ovaj. Evo ga. Aha.
Nikada neće to. I ovo, i ovo tipkanje to su isto imali da, sve. Da. Ovo ti je 6,5, ali dobro, nema veze. Nije strašno. Aj si cepidla ka Vilma. E, Peti, sad ćemo da pravimo meso. Ovdje ćemo stavljamo naše ćufte. Dobro. Ovako, uzimamo pola kilograma mlevene junetine. Da, sad ću ja da ti pomognem, mogu. Može, naravno. Znači, uzimamo pola kilograma mlevenog mesa. Dodajemo jednu sitno seckanu, jednu glavicu sitno seckanog crnog luka. Dobro. Znači, uzimamo jedan čen belog luka. Čen belog luka i rekla si glavica i po. Glavica crnog luka. Glavica crnog luka. Jeste. Onda, dve kašike prezli. Dve kašike prezle. Dve kašike. To je domaće prezle. Jeste, vidim kako krupna. Vidim. Rustična kao. E, da, pa dobro. E, onda ćemo bibera da stavimo. Dakle, što ovo lepo miriše. Kašika prezli, malo bibera. Da. E, sad nećemo meriti otprilike, ali treba... Pa evo imam kašiku svašta. Ovi, kašika ovoga ulja. Kašika malo ulja. Malo se spetilo, da. I jedno jaje. I jedno cijelo jaje. I dve ravne kašičice soli. Ja sam ovdje odvojila već. Dve ravne kašičice soli. Tako. Ja baš je malo prije pričala naša šminkara kako njena baka i deka. Oni sede ispred i pošto baka ne vidi dobro i ovaj, onda deka sve sluša, zapisuje fino na papir recepte i onda oni to tako prave. To mi tako nešto ja. Lepo. Da, sad sam se setila pošto si pričala da malo sporije pričamo da bi oni to sve stigli da zapišu. Jo, divno. Da, oni, ne mogu da, oni su stariji i ne mogu da ovaj, nađu recept na internetu. Pa da. Kao da. Što ostali mogu na tvoj internet. Pa da, sam čula da mnogo i mlađih piše direktno dok gleda. Jes. Da, da. Pa ja još uvijek verujem u sveske. Znaš, ja ovaj, sve zapisujem, imam sveske, isto. Rokovnike i zapisujem. Znaš, moj laptop izgleda. Jedna sveska kupucera. Jel da? Majke. Ovo mi je samo za kamere, ovaj tu iPad. I pa Instagram, to. Ajde, ali sve pa drugo. To. E, to je sada smesa. I sad pazi ovako. Pripremit ćemo, znači možemo da stavimo prvo sos, pa onda ovaj ćufte, ali ove ovaj svakako možemo i ovako da mi pripremimo i odmah stavimo na ovaj upleh. Vidiš li kako ja to kašikom za sladoled. Če vidi Tinjo? Ja kašiku za sladoled za sve koristim osim za sladoled. Da. I onda mi nekako budu sve... Iste. Ajde, posluži se. Moću. Ove... Ja obožavam kašike za sladoled. Pa da, i onda znaš kako nekako ti budu ovaj, jednake veličine ćufte ili bar približno. Približno. Donao mi Sava jednu. Imam Savu, čuvam. A on se priljubio s dinosaurusa pa ne mrda. On se lepo naslonio. Naslonio se lepo mu. Da. E, i sad ovako, znaš kako, u sredinu malo napravim udubljenje. Bilo bi dobro da je okrugao sir, naravno, ali to ako si previše zahtjevan. I onda ovako ubacim ovaj, parčence sira i odlično. Opet napravim unutra ćupticu. Samo. A tako. Kaže mi, je li taj sir neki poseban ili kakav mora biti? Pa znaš šta, feta, ovo je, mislim, neki ovčiji sir sam ovaj našla. Znaš šta, on malo iscuri uvek u fila, ali to mu daje neki dodatni čar. Da, da. Tako da, ovaj, evo vidiš ovako, ćuftica je znači gotova, ima poklončić unutra. Nisu to zgodno, ne očekuješ. Da. Inače, sa ovom kašikom za sladoled i ovaj, mafine, na primjer, kada pravim. Da, isto? On, pa da, ovaj, da bi bili punim, da, punim korpicu time, da ne prljam. I ovdje se ne prosipa sa strane. Tako je. Što si pametna. Imaš i one klipse što si mi donela. Se zovu klipse. Kako se zove one? Da, da, ono za one računovodstvene, one klipse. Sve si pametno smislila. I naručila sam ti levak, ali nije stigao još. Ma daj! Tako da, čuj praktične stvari. Tanjo na moja. Pazi nju što je podigla ruka. Pa da vidiš da ne ode. To je bilo onako kao zasukati rukave u kamenom domu. U kamenom domu. Podigneš ih. E, ovo što je ostalo, ja ću neku majušnu sad, ona će malo da odskoči. Pa majušnu ili dodaj na ovu. Koliko, 3, 6, 9, 10, pa da, tako da za 10 ću ufti. Tako i bude, jel? Ja? Jeste. E, sad da vidimo šta radi naša... Bečar sos. Tako je. O, Vilma, vidi Vilma. A, vidi kako lepo miriš. Kako isparila voda, višak od tečnosti jeste, od soka. Jeste, vidiš kako se, da, i vidiš kako se ovaj lepo steglo i sve. Jeste. Ajde sad ti, aha, može lako se gasi. Da. E, sada ćemo lepo da uzmemo ručnim mikserom ili viljuškom ili tako nešto. Bilo šta, znači, ali ovlaš se samo ovaj, samelje. Ne mora da bude ono skroz samleveno jer prosto lepo... Ne bude kao potaž onako, nego da bude da, malo... Da, od prilike. To je to. Čekaj, mislim da je dobro. Viš kako lepo miriš? Jako lepo. Da, i sad ćemo to samo da... prelimo preko naših ćufti. Je, Vilma, Vilma, da je ovog bilo u kameno doba. Si je videla? Ko želi, može da doda još malo ovde paradajka. Ko želi, može i da polomi posuđe. Ove, još malo paradajz soka. Kazi šta pričaš, Vilma?
E, i ovo sada ide u rernu na 200 stepeni 45 minuta. 200 stepeni, 45 minuta. Izravnam, čekaj, ja mislim da je to toplo. Wow, alo, miriše. Tako da, daj mi neku krpicu da ja... Čekaj, čekaj, imam ti ove. Daš kao u kamenu, dobro. Ajde. Evo, izvoli. Ovo je njihov izum, bio pa ostalo do današnji dan. Znači, da nisam dovoljno šašava ovako, sad imam i ovo. To, to. Wow, jebadabadu! Otvori da... A, da stavimo ovu prethodnu. Briga, Beti, jaba da vadu, ova izašla, a ova druga ko te pita. E, čekaj sad tanjer da ti nađem neki. Jao. Vilma moja, Vilma. E, samo da objasni sad za kuskus kako ga praviš. Jedna šolja, bilo koja, kuskusa, suvog onog koji se kupuje u radnji, stavim to i stavim istu tu šolju provrele vode. Dodam malo ulja ili putera i povremeno rastrese, nego što smo se mi ovde zaradile pa sam ja zaboravila, ali povremeno se samo protrese viljuškom da se rastrese prosto taj kuskus i to je to. I to je to. Znači, nema kuvanja, mada sam ja više kuvala, može ovako jednostavnije, samo prelijem i gotovo. Može odmah. Može, što hoćeš, može. Vidiš kako je, samo to je trebalo, kažem ti, da rastresemo, ali dobro je. Dobro, ali sad si ga rastresla. Da. Kako ovo dobro miriše, ljudi. A ovo je taj sir što je malo iscureo, jel? Pa da, to je iscureo sir. Malo nam si ovo prepeklo dok smo... Vilma, Vilma. A, pet. Jel tvoj kremenko ili kamenko beše, zaboravila sam. Ako je Vilma, onda je kremenko. Ne, kamenko. Tvoje kamenko. Kamenko, da. Moje kremenko. Kremenko, da. I kamičak je od... E sad, nisam toliko zapamtila sve. Od Vilme. Od Vilme, on je tvoj. Tako je, da. A ovaj, a dečak, onaj bibab, kako se zove? Jaj, da, on je moj. Da, on je tvoj. Od Beti. Gledajte, deco, kremenke, kamenka, mnogo je crtani. Zvolite. Crtani, hvala. Ah, a ti? Neću, ja ću te gledati. Da ti brojim zaloge. Pa kako hoćeš, Vilma, daj. Moja Tanja. Sam vam rekla koliko je volim puno. Nisi u ovoj... Nisam još u ovoj. Nisi u ovoj emisiji, da. Pa, može taj, šta ima veze. Dakle, bečar ćufte se tako zovu. E, sad ću vam pokazati kako izgleda iznutra. Evo. I sada malo zahvatim svega. Sa kuskusom, može riža, može i testenine, može piro krompir, jel? Da, može bilo šta. A moj deti čak jede i samo, ako naš uzme i umeče hleb. Uha, uha. Vruće joj je. Ali je zato... Jabadabadu!